Mislio sam da ne kažem ništa, s obzirom da je do pre, evo, 5 sekundi počeo pljusak, ali na slovenskom kiša se kaže dažd, a to znači davanje. I u našem narodu spasovdanska kiša jeste zaista Božje davanje i blagoslov. Ali evo, da zajedno sa vama, blagodareći Bogu što je dao kišu i što je pustio suzu radosnicu, jer među nas je došao veliki sveti vladika, naš vladika Nikolaj. Dobro nam došao, sveti vladiko Nikolaje. Dobro došao u srpsku prestonicu. Dobro došao na Spasovdan. Slavu tvog i našeg grada. Zavapili smo i ti si nam došao u ovo smutno vreme, kada su velike nevolje navalile na tvoj rod i kada se mrak zlih sila podnebesja okomio na tvoja čeda. Ti si našao put Hristov, nosio krst i breme celog naroda. Bio si proganjan nekada, a ostalo je da si pomalo i sada. Vodio si sve narodne litije u svoje vreme širom otadžbine i budio svoj narod. A evo, slava Bogu, danas vodiš i ovu našu spasodavsku litiju u Beogradu. Danas se opominjemo tvojih reči. Zar nisu litije bezbroj puta niz vele kišu u vreme suše utupile kosu smrti u vreme pomora i povratile mir u vreme nemira? Zato nas niko ne može bolje od tebe razumeti, izvidati nam rane i pružiti nam očinsku utehu i zagrljaj. Braćo i sestre, postoji u čoveku, u nama, u samoj našoj prirodi spontana i iskonska potreba da se obraćamo nečem što nas prevazilazi, nečemu što je mnogo uzvišenije od nas. To je zbog toga što smo stvoreni po slici i prilici Božjoj i što samo punoću i smisao života može da nam da Bog. Kada se u jednom trenutku života na nekom raskršću puta susretnemo sa zlom i sa smrću, tada iskrsavaju najneumoljivija pitanja na koja pozitivno znanje nema konačan odgovor. Danas živimo u civilizaciji koja se temelji na potiskivanju i zaboravu duhovnih pitanja. Koliko god čovek pokušava da izbegne, zaboravi, prezre večna duhovna pitanja i čak ako im se naruga, ona vrebaju i iskrsavaju. Iznenadni kvar, bolest, nesreća i gle oružje ovozemaljskih racionalističkih rešenja počinje da se raspada. Pred nama se javlja bezdan pitanja koja otvaraju zastrašujuće praznine u našem postojanju. U tim neočekivanim trenucima sva naša pitanja automatski se sjedinjuju u jednoj reči koja je i poznata i bezmeno nepoznata. Ta reč je Bog. Naš svetosavski narod, braćo i sestre, prošao je sve svoje teškoće raspeća, mučeničke smrti, nezamislive golgote i stradanja, ne samo zbog toga što imao moćne, obrazovane, mudre ljude, tehnike, veštine, znanja, nego prevashodno zbog toga što je imao veru evanđelsku, što je znao Boga, što je živeo po evanđelskim vrednostima, kako je govorio svetac koji leži pred nama.
zato što je činio sve što je bilo do njega, ali na početku i na kraju, jer je imao veru u promisao Božiji, on se obraćao Bogu. Pobeđivao je sve zato što je imao veru u promisao i ljubav Božiji, zato što je imao svoju crkvu, zato što je znao da nije samo telo nego i duša, zato što je znao da se ne treba brinuti samo o spoljašnjem, nego i unutrašnjem, zato što se braćo i sestre molio Bogu i znao da će mu Bog pomoći, zato što je znao da su bližnji porodica, dom i otadžbina svetinja, a posebno zato što je znao da su Gračanica, Pećka Patrijaršija, Dečani, Sopoćani, Žiča, Mileševa, Krušedol, Studenica, Morača, Krka, sve naše svetinje i ovaj sveti hram pred kojim danas stojimo i koji nosi ime Svetoga Save, da je to naša lična karta, naše ime i prezime. Spustivši se u svoje srce, iskreno se zapitajmo da li mi to danas znamo ili bismo rado da budemo nešto drugo ili neko drugi, da se odreknemo sebe, svoga koda, svoga identiteta, svojih pravoslavnih hrišćanskih vrednosti, te da prihvatimo nama stran sistem vrednosti i postanemo ono što nismo. Ali sve dok imamo u čemu da se ogledamo, kome i čemu da se vraćamo, sve dok stojimo ovde okupljeni oko svetitelja Božijeg, nezavisno od spoljašnjih okolnosti, kiše i grada, ovaj narod će imati nepokolebivu nadu. Ovaj narod Golgote i Vaskrsenja će živeti. Zašto, braćo i sestre, ovo govorim? Suočili smo se u ove dane sa strašnim zlom koje nas je sve porazilo, jer je napalo našu decu i preko njih nas i pogodilo nas tako da smo zanemeli. Um posustaje pred pokušajima svakog logičnog objašnjenja onoga što se dogodilo. Zlo nema ime i prezime, nema uzrast, pol, rasu, naciju, opredeljenje. Zlo je neuhvatljivo i ma šta činili, zlo se ne može konačno i potpuno pobediti nikakvim institucijama, tehnikama, veštinama, sposobnostima, ma koliko one bile efikasne i korisne. Znanje je potrebno, ali nije dovoljno. Tehnika i veština pomažu, ali ne izbavljaju. Filosofija, politika, nauka, umetnost i mnogo toga. Sve je to blagosloveno i potrebno i donekle rešava naše probleme i potrebe. Ali suštinska pitanja o cilju i smislu postojanja, o stradanju, o radosti i tuzi, o istini i laži, o životu i smrti, o dobru i zlu, ostaju bez konačnog odgovora. Šta nam je činiti? Nijedno ključno pitanje, draga deco duhovna, čovek ne može rešiti samo svojim snagama. Naravno, moramo učiniti sve što je do nas, ali onda svoje snage i podvige udružiti sa snagom Božijom. Moramo verom i molitvom otvoriti vrata blagodati Božijoj da deluje sa nama i u nama, kako bi naši napori i znanja urodili plodom za dobro drugih i nama na korist. Moramo se zamisliti dobro, moramo se trgnuti, moramo se probuditi svi zajedno. Svi smo pogođeni, svi osjećamo neizmernu tugu i bol, svi imamo traumu i zato smo svi potrebni jedni drugima kao potpora, kao oslonac. Zajedno smo na krstu, da bismo zajedno vaskrsli moramo se svi
u molitvi i pokajanju sabirati, okupljati oko svetitelja i oltara Božih. Ne smemo dozvoliti sebi da samo i isključivo optužujemo jedni druge i tako sejemo novo seme zala i nesporazuma. Istina, svi smo različiti, različito mislimo i različito govorimo, ali različitosti su dar Božji, date su ne da bismo se sukobljavali i suprotstavljali jedni drugima, nego da bismo se međusobno dopunjavali i obogaćivali, da bismo ne parcijalno, nego zajedno bili snažniji i sposobniji da zajedno savladavamo svako iskušenje i zlo u nama i oko nas. Dakle, iako smo različiti, ne dozvolimo sebi da i našu zajedničku nesreću zloupotrebljavamo, optužujući jedni druge. Na to nas podsjeća i sveti apostol Pavle kada kaže: molim vas pak, braćo, imenom Gospoda našega Isusa Hrista, da ne budu među vama razdori, nego da budete utvrđeni u istom razumu. Jer sam čuo za vas, braćo moja, da su među vama svađe. Zato, iako smo različiti, iako različito mislimo, ne produbljujmo više naše razdore, ne dolivajmo ulje na vatru, trebaće nam snaga, mnogo iskušenja pred nama. I pomenuću samo jedno što je za nas važno, što je naše srce, naše oko, naše uho. To svi znamo, to jeste Kosovo i Metohija. Iako nam neko uzima uho, oko, srce, da li možemo živjeti bez toga? Znam da svi u sebi znamo odgovor. Potrebna je molitva, potrebno je sabirati snage da bismo kao nekada i sada i zauvek sačuvali Kosovo i Metohiju kao deo Srbije, da se ne bi desilo da na bilo koji način, posredno ili neposredno, Kosovo ili Metohija mogu biti otuđeni. Zato sabirajmo se, ne dolivajmo ulje na vatru, potrebni smo jedni drugima, potrebna nam je snaga. Pitamo se ko je odgovoran za ono što nas je snašlo ovih dana. Svi smo odgovorni, braćo i sestre, neko više, neko manje. Više nego drugi osjećam da sam ja odgovoran, ne samo onda kada sam postupao pogrešno, nego i onda kada nisam učinio sve što sam mogao i sve što je trebalo. Odgovoran sam kada sam bio sebičan, kada sam bio gord, samoljubiv, isključiv, kada nisam imao mjesto za drugoga, nisam slušao drugoga, kada nisam otvorio svoje oči, uši i dušu za vas, jer svi mi jesmo jedno, vi ste ja, i ja i mi, episkopi i sveštenstvo smo vi. Odgovorni smo zbog toga što nismo bolji. Odgovoran sam i ja, braćo i sestre, što nisam bolji. Svi moramo da budemo bolji, da budemo onakvi kakve nas Bog hoće, onakvi kako je zapisano u Svetom Evanđelju, onakvi na kakve nas upućuju zapovesti Božije, a ne onakvi kakve nas hoće oni koji nam nameću svoje sisteme vrednosti, bilo da dolaze s polja, bilo da su odavde i dolaze iznutra. Sveti vladika Nikolaj, koji nas je danas ovdje sabrao,
upravo nam to poručuje kada kaže: mi čekamo Hrista, a ne bolje vreme. Neće doći bolje vreme dok mi ne budemo bolji. Neće nam biti dobro ako mi nismo dobri. Kada mi budemo bolji, zasigurno će biti i bolje vreme. A nikako obrnuto. Zato nam je potreban Hristos i njegovo evanđelje. A to je naš narod uvek znao, to znamo i mi ovde sabrani. Zato i kada je našem narodu bilo teško i kada je nama sada teško, nismo bez nade. Imamo cilj, imamo crkvu i ova spasovdanska litija na koju se već 520 godina sabiraju Beograđani i na kojoj će se sabirati, ako Bog da, dokle god je pravoslavni Srba, a to znači do kraja sveta i veka. I ova litija, dakle, jeste poziv i vapaj majke crkve da se svi saberemo. 520 godina. Neki se pitaju zašto baš danas litija. Pa evo, samo zato što se naši preci već 520 godina o Spasovdanu u litiji mole Bogu. Litija nije miting sa političkim ciljevima, kako bi je možda neko ko je neupućen razumeo. Nikoga ne deli i ne isključuje. Sve poziva, jer se i crkva ne poistovećuje samo sa jednim delom svoga naroda, samo sa jednim delom našeg naroda. Ne poistovećuje se samo sa jednom stranom i, ako hoćete, ne poistovećuje se samo sa jednom strankom, već obuhvata sve. Poistovećuje se sa svakim našim čovekom. Crkva je celina, a litija je molitveni hod crkve koji nas budi na pokajanje, poziva na lično preispitivanje, na preobražaj svakoga od nas bez izuzetka. To se tiče svakoga od najmanjeg do najvišeg i od najvišeg do najmanjeg. To je događaj izlivanja ljubavi i blagodati i blagoslova Božjih na gradove, ulice i trgove, na sela, njive, šume, na sve ljude i čitavu tvorevinu. Naša današnja litija je molitveni hod zajedno sa vladikom Nikolajem radi isceljenja duša i tela, za mir u nama i među nama, za našu postradalu decu, za sve postradale nevine žrtve svakog nasilja, ali i za svu decu i za sav naš rod i za sve ljude. Crkva nije tek jedna od institucija, nije, kako čuh neki dan, treći između dva različita puta u našem narodu. Ili, kako to kažu, između dve Srbije, ja mislim da postoji jedna. Ili nije jedan od mnogih puteva, pa bio on i najbolji. Ona je iznad svakog puta, iznad svake strane. Ona je sama put, život i istina. Velikim slovom, put, život i istina. Jer je crkva Hristos. Ona sve sabira, sve objedinjuje. O njoj ima mesta za sve i ona se moli za sve. A put ljubavi Hristove, put Hristova, braću i sestre, počinjemo u nama samima. I svaku spoljašnju podelu isceljujemo najpre u svome srcu. Jer zapamtite, linija koja razdvaja dobro od zla nije izvan nas, nego prolazi kroz samu sredinu našeg srca. Tu u našem srcu vodi se nevidljiva borba između dobra i zla. Borba jednih za druge.
ko je uporan, ko se uporno s verom i molitvom bori, on će se izboriti za dobro, on će se izboriti za drugog i on će biti već sada i ovde pobednik. Molim vas, draga braćo i sestre, zato menjajmo sebe, svi bez izuzetka, slušajući reč Božiju, preobražavajući se Hristovim evanđelskim vrednostima, koje su kroz vekove oblikovale srpski narod. Ne menjajmo vrednosti kao odeću. Mi možemo menjati odelo, i to je prirodno, ali ako neko ne menja sebe iznutra, nego samo spolja, sve će ostati ne samo isto, nego će bivati sve gore i gore. Potrebno je da makar malo uložimo strpljenja za onog pored nas, za našeg bližnjeg, da makar malo oslušnemo drugoga, da mu damo makar malo prostora u sebi, da se otisnemo od ostrva naše samodovoljnosti, isključivosti i sebičnosti, oholosti, da bismo došli do otkrića da bližnji naš nije pakao i pretnja, nego da je raj i radost, da smo mu mi potrebni i da je on nama potreban. To najpre učinimo mi koji više stojimo, koji više vidimo, koji imamo više kapaciteta, koji raspolažemo većim sredstvima i oruđima nego što je to bilo ko drugi ko niže stoji. Zato neka nam Hristos bude tačka oslonca svugde i na svakom mestu, u porodici, u školi, u prevozu, na poslu, u bolnici, u sudnici, na stadionu, na ulici, gde god da smo. Neka nam Gospod Hristos bude ogledalo i mera. Ako je Hristos tačka oslonca i kriterijum, ako je on cilj i smisao, ako je on na prvom mestu, razlikovat ćemo dobro od zla, crno od belog, svetlost od tame, istinu od laži. Dakle, braćo i sestre, deco duhovna, da nam Hristos bude uvek na prvom mestu, pa budite sigurni da će onda sve ostalo biti na svom mestu. Neka bi Bog dao molitvama svetoga, vladike Nikolaja i svih svetih iz našega roda, da nam Isus Hristos, Gospod i Spasitelj naš, u svemu, svugde i svagda, bude na prvom mestu i sve će onda biti na svom mestu. Svima vama čestitam praznik Vaznesenja Gospodnjeg, krsnu slavu našeg prestonog grada, koje neka sa svim drugim gradovima i mestima Gospod sačuva i blagoslovi za navek, da ste blagosloveni na mnogo godina, mir, zdravlje, ljubav, svaki blagoslov Božji da bude sa svima nama sabranima ovde, sa svim ljudima koji žive u prestonom gradu, sa svim ljudima koji žive u divnoj, Bogom blagoslovenoj Srbiji. Neka Bog blagoslovi svu našu braću i sestre gde god da žive i sve narode sveta. Srećan praznik, živeli na mnogo godina.